Imali ste prilike da vidite Andrijanu Lazić sa čeličnim srcem. Svaka čast, Andrijana. Koliko dugo ti je trebalo da se pripremiš za ovaj nastup? Nekoliko meseci. A koliko dugo treniraš uopšteno pole dance? Nešto više 3 godine. I koji su ti ciljevi u pole dance-u? Šta bi voljela da možeš da uradiš jednog dana što sada ne možeš, na primjer? Sve plankove moguće. One koje ne znam. Pa dobro, videli smo da ih znaš dosta. Da. Ko ti je uzor u pole dance-u? Moj najveći uzor je Nataša Belić, moj instruktor i prijatelj. Prosto, to jeste možda subjektivno i, ali jeste. Moram da kažem, inače ovako ima ih dosta, jedna je ovde prisutna, gospođa Marketi, i jedna od omiljenih pole dancerki mi je Rafaela Montanaro. Nekada mi se jako dopadala, i dalje mi se dopada Škukterova, ali prosto znam da nikad neću moći da radim to što radi ona, tako da sam počela više da pratim, ako smem da kažem, ove druge. A uzor ni manje više nego Rafaela Montanaro. Ambiciozan, ja sam završila ETF, tako da... Šta je nemoguće? Znači, time se baviš u privatnom životu? U slobodno vreme. A pole dance ti je zanimanje? Poprilično. To je hobi i zanimanje od kog se ne zarađuje još. Reci mi, jel možeš da nam ispričaš neku anegdotu sa treninga ili sa spremanja koreografije? Da, recimo, ja kad sam tek počela se bavim ovim, bila sam najgori učenik na svetu, jako mi je loše išlo. Iz prvog elementa, koji se dalje na zagrevanje su me vadili, jednom sam plakala. Mnogo sam plakala, njih 4 nije mogla me skine, jer jaka sam, ali nisam htela da siđem. Tako da, i to je ostala jedna anegdota koja se prepričava svim generacijama. Tako da ima svašta i to je možda najzanimljivije. Eto, ne veruju ljudi, ali jeste. Koja ti je omiljena šipka, statična ili rotirajuća? Više volim statičnu. Da li koristiš sredstva za klizanje? Da, moram malo. Malo. Dobro. Sve sam te već pitala, sudije i dalje poduju. Koliko puta treniraš nedeljno? Da, može i to. 4 do 5, koliko snaga nalaže. To preporučujem svima. Da, okej, okay. Šta bi preporučila onima koji žele da treniraju pole dance? Da počnu što pre, jer ne postavimo mlađi. Hvala puno. To je bila Andrijana Lazić.